Da, evo nas opet sada u studiju. Uživo smo sa vama, dakle, do 20 sati i vreme je za nove goste. Tradicionalno, načelnica Pirotskog upravnog okruga sada je već sa nama. Dobar dan, hvala vam što ste i ove nove godine, da kažemo, izdvojili vreme za gostovanje u našem programu. Dobar dan i vama i svim vašim gledalcima i standardno vidimo se na istom mestu. Naravno, po julijanskom kalendaru slavimo danas novu godinu. To ne umanjuje značaj. Ne umanjuje značaj. U našim druženjama da se mi viđemo i na onim konferencijama, tradicionalno i na nekim drugim događajima. Smo se sretali. Denise, radni dan danas. Radno, pretpostavljam da ste neposredno s posla došli kod nas u studiju. Naravno, radni dan, vi ste neposredno i pre početak novogodišnjeg programa i dobili izveštaj o radu Republičkih inspekcijskih službi za poslednji kvartal 2022. godine. To sam spremala, radila, poslala i evo me kod vas. Da. Kako je ovih dana kod vas gužva, početak godine, pretpostavljam kao i pred kraj godine, ima mnogo posla, stignete li da sve završite, da iskoristite malo i slobodnog vremena? Pa naravno, s dobru organizaciju može sve da se stigne, posao kao posao, već sam ja dovoljan broj godina u tom poslu, tako da je postalo, mogu da kažem, slobodno rutina obavljanja te službene obaveze koju imam, a naravno sve ono što prati kasnije u toku dana obaveze koje su kao jedne majke i žene u obavezi, kao što svi znamo šta je sve u opisu posla jedne žene, to se nastavlja u toku dana i na kraju stigne se sve. Moram nešto da konstatujem, ali u stvari da konstatujem kao žena. Ja dugo radim i mi smo za ovaj neki period od 25 godina na mestu načelnika imali dve žene. Da. Vas i Vesna Mijalković, naš sanitarni inspektor. Da. I moram da priznam da je ta saradnja nekako uvijek bila mnogo fleksibilnija, komotnija, neka ne zamere bivši načelnici. Da li su imali više treme u saradnji sa medijima? Verovatno da. Ali i to negdje ima uticaja. Jel mislite da učešće žena generalno uopšte u javnom životu je bolje nego ranije godina i da to negdje možda i otvara vrata više nego ranije? Pa činjenica je da ono za što smo se borili je moralo nekad da dođe i na naplatu. Naravno, da podvrdi u stvari iz drugog ugla, neka ne zameri. Naravno, borile smo se, trudile smo se da dobijemo odgovorne funkcije, odgovorna mesta i mislim da žene u našem gradu, u celom okrugu, sve ono što im je dodeljeno uspešno i transparentno nose. Svaka čast kolegama, ja imam izuzetnu saradnju i sa svim načelnicima okruga koji su i bili pre mene, oni su mi bili podrška na početku, naročito logistička koja je vrlo bitna bila za početak jer sam ja došla iz realnog sektora i snalaženje u državnoj upravi je ipak nešto skroz drugačije od onog što sam radila kroz karijeru u Tigru, a na kraju saradnja sa muškarcima je donekle, mogu da kažem, malo sad Anu da demantujem, možda vama fleksibilnije za žene, ali iz ženskog ugla, mog ugla, ja imam izuzetnu saradnju sa muškarcima, mislim da nekako oni možda lakše dođemo do rešenja. Jer žena lepo to servira, upakuje. I budu praktične, morate priznati. Da, i oni samo to aminuju, tako da što se lakše naučiš da tako funkcionišeš, to ima i bolje rezultate. Da, već je, ovo je drugi mandat na mesto načelnice okruga i sada ste pomenuli rad u državnoj upravi. I sada kada kažemo državna uprava, lokalna samouprava, uvek je tu ona striktna, stroga slika o službenicima koji su jako strogi i imaju taj ozbiljan izraz lice. Koliko ima tog neposrednog razgovora sa građanima, što u Pirotskom upravnom okrugu, što van posla kada vas sretnu, pitaju za neku svoju nedoumicu ili neke svoje probleme? Naravno, ja sam uvek bila. Ja u februaru punim sedmu godinu i počinje poslednja godina drugog mandata. Od samog starta, bez obzira što postoji neki protokol da je razgovor sa načelnikom okruga utorkom i četvrtkom od 8 do 10, to apsolutno nije ispoštovano u vreme mog mandata i prvog i ovog drugog. Stranke su i danas bile u okrugu. Svako ima u trenutku neku potrebu da traži neku pomoć. Niko nije došao da se družimo ili da traži nešto nerealno, svako ima u datom trenutku neki problem. Vrata okruga su uvek otvorena, kako moja, tako i svih republičkih inspektora, jer oni su tu u službi naroda i na kraju da rade i preventivno i savjetodavno.
Ali morate priznati da u suštini život u manjim gradovima, pod znacima navoda, Pirot je i veliki grad, ali u odnosu na neke druge centre i manji. I to što se mi negde svi poznajemo, možda iz nekih privatnih, iz privatnog života i života, u stvari nekad i olakšava stvari. Sretnemo se, vidimo, svi tu negde radimo u centru. Naravno, lakše dođemo do informacije, lakše dođemo do kontakata, jer na kraju svi smo mi povezani, što rodbinski, što prijateljski, što generacijski. Na kraju znaš kome se za datu stvar obraćaš u datom trenutku i mislim da je mnogo lakše u manjim gradovima i brže realizovati ono što ti u datom trenutku i bitno. Hoćemo da pogledamo, Denise, sa načelnicom događaje godine. Da, to bi bilo dobro. Da, videla sam tih 12 predloga. Ja ne mogu da se ne osvrnem na ovaj hemijski akcident koji se desio krajem godine 25. decembra sa negativnom konotacijom, naravno ne kao događaj godine, u smislu jer je poremetio mnoge stvari koje su bile bitne, pa i ovo naše veče koje smo trebali da imamo 31.12. uvođenje vanredne situacije na delu teritorije grada. Ipak je to nešto što nije u domenu i ingerenciji ni lokalne samouprave, niko od nas nije kriv što se baš to tu desilo. Naravno, svi se trude da se situacija što pre razreši bez dodatnih posledica. A ono od predloga što ste ponudili, nekako bi ja dala akcenat rekonstrukciji zgrade Doma vojske, samim tim što je i prostor u zgradi Doma vojske i na drugom spratu opredeljen za prostorije Pirotskog upravnog okruga. To je dobra priča jer ćemo na jednom mestu imati objedinjene sve inspekcijske službe. U ovom trenutku imamo 30 inspektora, bez obzira što smo imali u toku godine 22. pet novih inspektora upošljenih, imali smo pred kraj godine i prirodnog odljeva u smislu odlaska u starosnu penziju, tako da nam je taj prostor izuzetno koristan i dobrodošao, isto i u centru grada, i mislim da će biti i zaposleni u okrugu, a i korisnici zadovoljni sa novim prostorijama, i ipak je to nešto što je bitno za nas, pa bi ja dala poentom toj rekonstrukciji zgrada Doma vojske, jer se konkretno tiče okruga. Predlog broj 5. Eto još jedne teme kasnije za ostale goste. Kome će biti ona zgrada namenjena kada sve prođe? Ona je u vlasništvu grada Pirota, u katastru se vodi imovina grada Pirota, tako da je to na lokalnoj samoupravi da opredeli zgradu koja je u centru grada, interesantna, atraktivna za neki novi posao, za neke nove stanare. Hoće li biti još novih inspektora u ovoj godini? Sve zavisi od službe upravljanja kadrovima, kako bude raspisivala konkurse. S obzirom da imamo nove ministre, novu vladu, ja sam već i uspostavila kontakte sa pomoćnicima ministra za inspekcijski nadzor, koji su zaduženi za resorna ministarstva u onim delovima, u onim ministarstvima gde nam fale inspektori, da se nadomeste sa novim kadrovima da bi mogli da nesmetano funkcionišemo. Gde najviše ima problema? Najviše problema u ovom trenutku imamo sa Ministarstvom poljoprivrede i šumarstva, izvinjam se. Mnogo ih. Da, mnogo ih ima i menjaju se nazivi. U Ministarstvu poljoprivrede nam fali inspektor za kontrolu zemljišta, fali nam inspektor za kontrolu osnovne životne namirnice, hleb i pecivo, fali nam inspektor za kontrolu alkoholnih i bezalkoholnih pića, inspektorka koja je bila u turističkoj inspekciji otišla u starosnu penziju krajem godine. Dobit ćemo novog šumarskog inspektora početkom februara, to je ono što je najavljeno, a za ostale ministarstva očekujemo raspisivanje konkursa i sva procedura koja ide preko službe upravljanja kadrovima. Već naši građani znaju, ja sam to u obraćanjima, izveštajima dostavljala e-mail adresu kako se i konkuriše kada se budu otvorili pozivi za određena resorna ministarstva. I traju ti konkursi bar jedno 3 meseca. Samo za kraj ovog razgovora, vaše želje i poruka građanima Pirotskog okruga za ovom 2023. Da ostanemo zdravi, nasmejani, to je ono što je i imperativ neki za budućnost. Nova godina je pred nama, nova kao što i sam naziv kaže, pa da je na pametan način iskoristimo, da lepo radimo, da se dobro družimo, ali sve to ako smo zdravi.
i da nam niko u ovoj godini ne fali. Da, zdravlje na prvom mestu i naši najbliži oko nas, ili tako? Da. Hvala vam mnogo na ovom gostovanju.